U prirodi su slabe i spore životinje. Lak plen za lovca. Napad će biti brz. I nemilosrdan. I veoma, veoma brz. Sali super zloča, Voltar, Doktor Žabac, viđa napad, Pucagedon, Save super zloča. Zli ljubimac. Doktore Žabac, Pucagedone, imam divne vesti. Šta je? Da se nisi najzad prozlio, Riđi? Ne, takmičenje kućnih ljubimaca. Možemo da prijavimo Pucagedona. Pucagedona? Kao ljubimca? Pa šta ima u tom takmičenju za nas zloće? Kako to misliš? Ceo dan zabave, slatke životinjice, Pucagedon se igra sa njima. Kom zločincu se to ne bi svidelo? Daj mi da vidim to. Za ovo se dobija pehar. Morat ćemo da naučimo Pucagedona da izvodi trikove. Najbolje da se pravi mrtav. Pa to je prosto. Taj pehar će biti moj. Evo ovako ćemo. Pucagedone, sedi. Ne, valja li Pucagedon? Baš će biti zabavno. Pošto sam ja Pucagedonov vlasnik, proglašavam tebe, Riđi, za mlađeg pomoćnog probnog trenera 3. klase. To znači da ćeš ti sve da radiš, a ja da dobijem nagradu. Mlađi, pomoćni, probni trener 3. klase? Stvarno? Ovo je najlepši dan u mom životu! Ma baš me briga, samo pazi, moram da pobedim. Hej! Opet me onako čudno gleda. Doktore Žabac, tvoj posao je da osiguraš pobedu za Riđeg i Pucagedona. Znači zamke, podmetanja, znaš već kako to ide. Kapiraš? Kako da ne znam? Dobrodošli na drugo godišnje takmičenje komšijskih ljubimaca. Rasturi ih, Pucagedone! Prvi deo takmičenja je izložba. Molim aplauz za naše preslatke male takmičare. Javi se, doktore Žabac, imamo problem sa slatkom konkurencijom. Ponavljam, sa slatkom konkurencijom, prijem! Imam pravu stvar za to. Da vidimo kako će im se dopasti ljubimci kad ih zarazim mutiranim tehnobuvama. Ja i moje kovrđe. Jedan poen. Nisam imao pojma da prave ovako male baletske haljine. Jo, džemper mu njegov, kako sam oslabio! Pola poena za trud. Ura! Pola poena! Kako? Sudija lopove! A sad, takmičenje u poslušnosti. Donesi noblice.
Svaka čast, sve si pokvario. Donesi, Kucagedone. Bravo! Neka, uzmi ga ti. Neću, ne treba mi. Beži od mene, ne liži me. A sada da uporedimo talente. Zeko! Zeko! Prevara! Taj zec se dopinguje šargalepama! Predstavljam vam fantastičnog Kucagedona! Hej! Tada! Hej, mališa! Pa otkud ti tu? Kucagedone! To je pravi talenat! Kao nov! Zar da pojede konkurenciju? 0 poena za tebe. Momci, ovo je posljednja faza takmičenja. Trka sa preponama nosi trostruki broj poena. Ako ne pobedimo, ništa od mog trofeja. Doktore Žabac? Postavio sam duple zamke na svakoj prepreci. Bez greške. Kucagedone, Riđi, nemoj slučajno da ste izgubili. Jel jasno? Kao mlađi pomoćni probni trener 3. klase, kunem se, nećemo te izneveriti! Nemoj da izgubiš, nemoj da izgubiš, nemoj da izgubiš! Kreći! Samo tako, idemo! Ovo nije dobro. Samo tako, Kucane, ide nam sjajno! Ne bih da vam se mešam u posao, doktore, ali zar ne bi ove zamke trebalo da... Uspore druge takmičare, a ne baš Kucagedona. Pa da, valjda. Nemoj da izgubiš, nemoj da izgubiš! Mislim da smo u vođstvu! Hajde, Vrtko, hajde! Možeš ti to, Kucagedone! Što se ugojio zeka? A? Kucagedone? Moj trofej izmiče! Doktore Žabac, zaustavite tog zeca!
Uspeo si, Kucagedone! Moje, sklanjete mi se s puta. Eto vam na slatke male životinje. Same super zloća opet pobeđuje. Gedone, uj to.